U ovom snimku ćemo malo da razgovaramo o depresiji i po mom mišljenju šta je najbolji lek protiv depresije. Znači, kao lek protiv depresije, prirodan lek su intimni odnosi, znači seks. Seks se preporučuje, znači kogod ima porodicu, manje je depresivan kad ima porodicu, kada se ostvari kao roditelj. Znači, dakle, to je pod jedan. Pod dva, posao. Čovek kad radi, on zarađuje, on je manje pod stresom, jer može sebi da priušti da kupi nešto, jel te? I pod tri, što sam u ovom trenutku ne mogu da se setim, znači, nije, mislim, seks, posao, i ajde recimo šetnja neka, ne znam. Znači, šetnja, muzika, da. Znači, seks, posao i muzika. Eto, to su te neke tri stvari koje bi vam mnogo pomogle da se izađete od depresije. Znači, u nekim zemljama je legalno platiti za seks, znači Nemačka, neke evropske države, znači da li čovjek mora da pređe preko grane za to, to je već pitanje morala i ličnog mišljenja. Znači, ukoliko čovjek može da radi, da priušti sebi, da kupi sebi sladoled, da kupi sebi patike, da kupi sebi, znači, farmerke, košulju, kravatu, znači, imaće dovoljno i da osnuje porodicu ili rekreativno da ima intimne odnose. U borbi protiv depresije moći će da plati muziku, znači da mu neko peva, bit će raspoložen. Znači, što se te depresije tiče, ja bih rekao da su ova tri glavna leka protiv depresije. Glavna, najefektivnija tri leka koja postoje.